Jesi li prvi put na ovako nekoj likovnoj radionici? Ne. Ovo mi je drugi put, ali zato što sam bila negde drugde da crtam. Inače, voliš crtanje, je li tako? Mm. Šta ste danas sve radili? Učili smo o boru. I šta ste naučili? Je li ima nešto zanimljivo što si ti upamtila? Pa meni ne. Ne baš. Generalno ti uživaš da crtaš, je li tako? Da, zato što ja kuće imam uskoro pa 50 radova sam izbrojala. Je li bi volela da budeš slikarka, umetnica, da putuješ, izlažeš svoje radove kad odrasteš? Ne? Ne, ja bih volela da budem doktorka, jer sam to volela od kad sam imala 2 godine. Bravo, ja ti želim svu sreću i da naravno ostvariš taj svoj san. Hvala. Jesi li ti prvi put na nekoj tako radionici slikanja, crtanja? Pa, jesam. Kako ti se čini? Jel zabavno? Pa da. Jesi upoznala puno drugova i drugarica danas? Pa, nisam mnogo, ali sam sigurno s njima drugarica. Šta ste danas učili? Šta ti je interesantno sa današnjih dana? Pa danas smo učili o Bogu ili kako je napravio ovaj svet. I šta si ti danas nacrtala? Nacrtala sam puta jelen. Odlično. Ti si malo starija od tvoje dve drugarice sa kojima sam razgovarala. Jesi li ti bila nekada na nekoj likovnoj radionici? Ja sam prošle godine sam bila na ovakvoj likovnoj radionici, mada bila je drugačija tema. Drugačija tema, je li tako? A kako ti se čini ova tema ove godine? Pa, lepo. Je li zabavno? Da. Šta ste danas radili? Pitala sam tvoje drugarice, eto i tebe da pitam. Šta je tebi sa današnjeg dana posebno zanimljivo bilo? Pa kad sam crtala, zato što ne znam na kako ove boljice su mnogo zanimljive, mogu da se razmazaju prstom tako. Jesi naučila neku novu tehniku koju do sada nisi koristila? Da. Koju? To je moja tajna. Tvoja tajna, dobro. Da li bi ti želela da kada porasteš budeš umetnica, slikarka prepoznata u našoj zemlji i šire? Želela bi da budem umetnica, ali ne slikarka. Dobro, umetnost je širok pojam. Da. Odlično. Ja bih voljela da budem muzička umetnica. A slikanje da ostane kao hobi, je li tako? Da. Super.